Милиция! Полиция! Come on!
Ajmo, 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 aj
Jako, synę! Jako! Czujcz! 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 Ajde, ajde! Ajmo, pomaga! Jako, pomaga! Oh,
Da, šut tu nazad, e! Ovo je dobar šut tu nazad, e! Ja sam stran. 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 Ja sam stran.
Možeš? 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 Može
Sljedeći kada krene kako sljedeći kada je sudi, znači gledajte samo sudi, mora da pratite lopti kad padne. Sudi ako podignu, to je dao, ako spuste i sad je sveća. Ne znam što je glavno zavisno. Ono što ima Liga Savata, ja onda ne pobignem da se vidio što je igrači. Ne, samo zumiranje, da kad on krene ovo da spuste, kad on kreće u lopti da spuste i malo zumira, da onda dobro dobro lopti da zumira. Ja se tako urlamo na svoju mušku, kad budemo mi šutirali, možete sad i ovaj šut malo da zumira to, taj neki kada. Ajmo, kuške, gledajte uljak, hvate, ajde! Ajmo, Partizan, stigao sam, ej! Idemo do pobede! Maga! Hvala se sada! Jebo! Daniela, najšta je njegov. Ne, malo pet se mi objasnili. Ne, sedi s ovim okupom. Kako sam je ovo? Ovo je ovo. Ovo je ovo. Come on!
sam imao tu protekla. Hajde ti samo da usporimo malo! Kočki kad on krenuo što je samo odzumira, to je bilo da se razumije. Usporimo malo, on je bilo me. Hej, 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 Ima da je da, pravo na šut. Ajmo daj, ajde sad, kompletiraj fazi kratku. Koji je rezultat? Peco, ko... Peco, ko je rezultat? 26. Hvala. Ajde, uđi! Pazi samo što radi. Pazi. Ako se nema, znajte sam. Vai, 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 vai
Bravo, Pedro!
Hey,
20-14. Ako pretvori, može se gledati. Kad daje se, to je 4 pojena. Ako pretvori ovaj šut, ko šutira na gol, to je još 2 pojena. Znači, to su 6 pojena maksimum. Ako ne pretvori, onda samo 4. Bravo, bravo,
Otišao si u penziju, a? A vi ga Žujić, brate. Šta je ovo, brate, preporodio si? Preporodio si? Zauzeo svoje mjesto. Otičan je Žujić, inače. Bravo Žujiću!
Pici radio, peco! Peco, ti se šušte! Bravo, Stefane! Zar nije 32-14? Bravo, momci!
36, ako pretvori, pretvorit će 38-40. Više. Sačekaj, sačekaj da pretvori ono. Govorim mu ja, jasno, upušten, ja mu govorim. Ale, ajmo malo gore. Zadnje bilo, izvini. Koliko je zadnje bilo? Da, 42, ako pretvori, 44. Sad ću vidjeti. Dragane, koje minut? Čujem, ne čujem. Dragane, koje minut? 60. Hvala. Thank you.
Thank you.
Ne,
Što ti moraš raditi? Bože! Bravo! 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 Oni su dali eset, da. Znači, 18, 42, 18. Thank you.
Nema, pitaj sad, pravi! Ajde, Vlado! Sušao se! Kratko strano! Kašto, kašto, kašto! Bravo! To su samo sliku da otvorimo. Možeš ono... Momci, ovo je kraj, 10 sekundi do kraja potrebno. Bravo, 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 momci! Žeks, koji je tačan rezultat? Pitaj Dragana, molim te, ako je tu. Dragane, 42-26. To može služiti potpisom. Jebe, glupo mi sad je, bosti, ono... Ajde, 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 ajde,
Ne mogu, mora nije moko. Ne mogu da skačem odavde. Ja ću malo moći. Ajde ovako, ubaci sliku, ubaci rezultat i zovim, recimo, idem dole. Ja ću da izjedim se. Pavlović,
Aj, malo ćeš ga! Aj, evo ime on! Aj, tri, četiri, sad!